Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Redovan termin, vreme za nove vesti, za novi pregled događaja. Danas negde pravimo presek svega onoga što je bilo aktuelno događaja. Naravno, ima to još nekih tema i najave nekih zanimljivih dešavanja narednih dana. Između ostalog, pričat ćemo o pripremi dokumentacije za drugu fazu projekta uređenja tvrđave Kale. Inače, projekat revitalizacije srpske srednjevekovne tvrđave Kale, prva faza je završena, počela je druga faza, ima veze sa unapređenjem digitalnih sadržaja. Između ostalog, govorit ćemo i o ostalim infrastrukturnim radovima, odnosno pripremi za rekonstrukciju dela ulice Save Kovačevića za nesmetan rad gradskog kupališta. To je nešto što je u perspektivi, znajući da će otvoreni bazen krenuti sa radom bar prema najavama 1. juna. Između ostalog, govorit ćemo i o digitalizaciji malih i srednjih preduzeća. Gost kolege Denisa Ranđelovića bila je Maja Cvetković-Sotirov, dečiji pisac, i pričamo o tome kuda krstari dalje čarobni jedrenjak. Između ostalog, tu su i neke zanimljive vesti iz Babušnice. Najavit ćemo neka interesantna kulturna dešavanja. Ona su negde planirana za kraj ove nedelje, ali naravno tu su i sportske teme koje su neizostavne na kraju Hronike vesti dana na početku. Priprema se dokumentacija za drugu fazu projekta uređenja tvrđave Kale. Digitalizacija, budućnost malih i srednjih preduzeća. Čarobni jedrenjak Maja Cvetković-Sotirov krstari svetom. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Na početku današnje hronike govorimo o nastavku uređenja Momčilovog grada ili samog kompleksa tvrđave Kale. Podsjećamo vas da je posle uspešno realizovane prve faze projekta revitalizacije srpske srednjevekovne tvrđave Kale se ušlo praktično u pripremu projektne dokumentacije za početak realizacije druge faze. U njoj će između ostalog biti realizovani projekat unapređenja digitalnih sadržaja. Svi oni koji dugo nisu bili u Pirotu, verovatno su iznenađeni prizorom koji ugledaju kada prođu tunelom ispod Sarlaha i shvate šta je sve urađeno na prostoru kod Kalea. Posle uspešno odrađene prve faze projekta oživljavanje srpske srednjovekovne tvrđave Kale, u toku je priprema dokumentacije za drugu fazu. U okviru druge faze biće urađeno osvetljenje i u tri preostale kule, urađena ograda preko mosta na ulazu u tvrđavu i biće zaštićena stolarija koja je već postavljena. Ono što je najvažnije, svakako je unapređenje digitalnih sadržaja. Zbog nekakvih problema malo smo odužili realizaciju projekta digitalizacija sadržaja, zato što smo morali nove KTP podloge da radimo, da uradimo projekat elektroenergetskih signalnih i telekomunikacijnih signalizacija do predviđenih multimedijalnih kioska koji treba da se prema tim projektnim projektima nađu u srednjem gradu kod arheološke postavke, takođe u dvorištu muzeja ispred turističke organizacije, ispred sportskog centra. Očekujemo uskoro raspisivanje javne nabavke za unapređenje digitalnih sadržaja, a takođe taj projekat podrazumeva instaliranje 5 multimedijalnih displeja koji će prikazivati određene tematske i istorijske sadržaje u svih 5 kula. Okvirni rok za završetak druge faze ovog projekta je 3 meseca od završetka tendera za ovaj posao i uvođenje izvođača radova u posao. Kako Svilarov ističe, ukupna vrednost ovog projekta je 12 miliona dinara, a sredstva je obezbedilo resorno ministarstvo. Tokom radova na koridoru 10 pronađena su i 2 miljokaza iz rimskog vremena sa puta Via Militaris. Jedan od ta 2 miljokaza postavljen je u parku kod Kalea. Kako bi budućim turistima bila olakšana poseta tvrđavi, u tom kompleksu pri kraju je uređenje novog parking prostora sa 40 mesta. Parking prostor koji je stvarno, evo sada, inicijalno
prelepo izgleda. Rok za završetak radova na park, uređenju ovog parking prostora je 1. april, tako da postepeno ovaj deo grada postaje turistička atrakcija, odnosno turističko sedište grada. Da ne zaboravimo da je na prostoru bivše buvlje pijace kod tunela ispod Sarlaha predviđeno i preseljenje autobuske stanice iz Tijabare. Kada i to bude realizovano, svi Piroćanci će zaista moći da se ponose tim delom grada. Izgradnja gradskog kupališta u naselju Senjak jedan je od najznačajnijih infrastrukturnih projekata naše lokalne samouprave, a svečano otvaranje planirano je za jun. Da bi kupalište nesmetano radilo, radi se na uređenju prateće infrastrukture, pripremljena je dokumentacija za rekonstrukciju dela ulice Save Kovačevića. Govoreći u ponedeljak za jutarnji program televizije Pirot, gradonačelnik Vladan Vasić istakao je da s nestrpljenjem čeka jun i početak kupališne sezone na otvorenom kupalištu, koji će u budućnosti sigurno biti biser našeg grada i privlačiti na hiljade posetilaca iz Pirota i drugih gradova Srbije. Kako se kupalište nalazi praktično u gradskom jezgru, neophodno je pripremiti prateću infrastrukturu. S tim u vezi pripremljen je projekat za rekonstrukciju i uređenje ulice Save Kovačevića od pešačkog mosta do teniskih terena. Mi smo upravo završili projekat uređenja ulice Save Kovačevića, potez od pešačkog mosta pa sve tamo do starog poligona za obuku vozača. Tu će biti rekonstruisana ulica, ugrađen kružni tok na raskrsnici ulice Milove Manića i Save Kovačevića, pa onda duž Keja, dakle, omogućeno parkiranje tamo pored ove škole za poligona za obuku vozača i na samom poligonu će biti takođe formiran parking prostor. To je sve projekat vreda nekih 70 do 80 miliona dinara. Mi trenutno radimo na izvlačenju nekih pozicija koje će moći da se realizuju u toj prvoj fazi i ja verujem da će se krenuti, dakle, sa rekonstrukcijom te ulice, odnosno barem izgradnja parking prostora na bivšem prostoru poligona, odnosno i dalje sadašnjem prostoru poligona. Tako da kažem, taj projekat je uzet u razmatranje, završen je i očekujemo početak realizacije ove godine. Svilar očekuje da deo sredstava za ovaj projekat bude opredeljeno rebalansom budžeta koji bi trebalo da se usvoji na sutrašnjoj sednici lokalnog parlamenta. Ako ne bude nekih promjena, radovi na realizaciji prve faze tog projekta uskoro bi trebalo da počnu. Tako bi tokom leta bilo dovoljno parking mesta za sve posetioce gradskog kupališta, pri čemu bi se saobraćaj u tom delu grada odvijao nesmetano. Naredne minute hronike posvećujemo malim i srednjim preduzećima, tačnije digitalizaciji malih i srednjih preduzeća. Projekat ZIP centra koji je biznis inkubator u Pirotu, a preduzetnici su dobili pomoć na putu digitalizacije poslovanja. Natalija Aleksić je master strukovni dizajner. Prošle godine je otvorila svoj modni studio kroz program samozapošljavanja uz podršku grada i Nacionalne službe za zapošljavanje. Na putu digitalizacije poslovanja pokrenula je sajt kroz projekat ZIP centra. Meni je jako značila zato što sam ja negde videla da je potrebno da imam neki svoj sajt koji je kao vizit karta firme i konkretno moj sajt se zasniva na tome da daje informacije o samom brendu, o meni jer ja ipak stojim iza brenda, o nekim proizvodima i šta je sve moguće, šta mi radimo i čime se bavimo. Osim usluge virtuelni inkubator, kroz koju je podršku na izradi sajtova i održavanju društvenih mreža dobilo 10 firmi. 5 kompanija dobilo je podršku u vrednosti od po 2.500 dolara za primjenu nekog digitalnog rešenja poput zahtevnijih sajtova, online prodavnica, softverskih rešenja. Među firmama koje su dobile softversku podršku je i Mesara Jelenković koja postoji već 5 godina. Softverska podrška nam je puno značila, zato što imamo sad uvid u celo poslovanje i uvek imamo tačno lagere i znamo kako da se ponašamo na tržištu. Znate, možemo da znamo šta možemo da ponudimo, šta ćemo dalje da radimo i da se bolje organizujemo u samom procesu proizvodnje. I puno nam znači. A koliko je digitalizacija iz ovakve kompanije neophodna u današnjem vremenu? Pa jako je neophodna, prvenstveno i sajt je jako neophodna zbog prezentacije proizvoda. Projekat za unapređenje poslovanja preduzetnika digitalizacijom Pirotski biznis inkubator realizovao je kroz program EU Pro Plus uz podršku Evropske unije i vlade Srbije.
Projekat digitalizacije budućnost malih i srednjih preduzeća, kao što sam naziv kaže, je bio skoncentrisan na mala i srednja preduzeća i pokušali smo kroz ovu podršku da istaknemo važnost digitalizacije, pogotovo u današnje vreme, i da na neki način pomognemo kompanijama na tom putu ka digitalizaciji. Značajno za realizaciju projekta bilo je i partnerstvo sa ICT mrežom, ali i biznis inkubatorom iz Majdanpeka, gde je na ovaj način ukupno podržano 10 firmi. Majo, kada smo se čuli pre neki dan i dogovarali ovo gostovanje, rekli ste mi, evo upravo sam sa decom i čula se ta dečija graja i oni su zapravo zaista vaša verna čitalačka publika. U tome pretpostavljam i draž pisanja za najmlađe. Odlično je pitanje, jeste draž neverovatna. Moje knjige, osim što su namenjene i starijoj publici i mladim ljudima, namenjene su pre svega deci. I rekla bih da mi je najveći kompliment kada me pozove neka baka, neki deka i kaže: mi smo čitali sa unucima, ali oni su nastavili da čitaju sami. E to je onda znači ono pravo, dakle moja komunikacija sa najmlađima ide u dobrom pravcu. Da. Prezadovoljna sam, znači da mi srećno, izvinite. Ništa, a negdje ih kroz svoja dela vodite kroz neke avanture, odnosno putovanja, kroz koja mogu mnogo toga i da nauče. Tako i o Nikoli Tesli, Čarobni jedrenjak je ovde, i knjiga na srpskom i prototip na engleskom jeziku. To je novina o kojoj smo pričali i tokom vašeg prošlog gostovanja, ali eto sada to imamo. Da, Magical Sales, Nikola Tesla Story je naslov koji je knjiga dobila tokom prevoda. Knjigu je prevela, kao što sam prošlog puta rekla, Jelena Vitezović, a lekturu i korekturu je uradila Chris Prickett iz Vašingtona. Ono što je zanimljivo u vezi sa ovom knjigom jeste da se našla na listi jednog velikog projekta koji radi Teslina naučna fundacija USA, odnosno Sjedinjenih američkih država, sa Franklinovim institutom iz Filadelfije, i već 7 godina, možda i duže, oni implementiraju u američke škole, dakle, sve ono što je Tesla, Tesla misao, Teslin rad, život. Projekat se zove Introducing Tesla to American Schools. Dakle, Čarobni jedrenjak će biti u američkim školama. Tako je, da, i u svim Tesla klubovima širom Amerike, a uskoro i na drugim kontinentima, kako se budu, dakle, Tesla klubovi interesovali za knjigu, preporučena je, i tako, ja još uvek sam u neverici, ali za sada je sve ovo odlično. Ali krstari ovaj Čarobni jedrenjak širom sveta. Krstari, neverovatno, evo, ja se nadam da ću biti u prilici, ovo sada prvi put javno kažem, pre neki dan, tačnije 27. ovog meseca, prošlog meseca, je stigao mail od jedne velike američke izdavačke kuće, ja ne sam za sada ništa da pomenem, ni kako se zove, nadam se da ću biti stvarno u prilici da to obelodanim, u pregovorima smo. Neverovatna, da kažem, ocena, odnosno tekst uredničkog tima, njihov editor board, kako oni to zovu, o knjizi, otvaram mail, čitam šta piše, kako je knjiga puna obrta, neverovatna, divna, fantastična, i da oni prihvataju knjigu, žele da je štampaju. Ja sam samo sela, bilo mi je potrebno jedno pola sata da shvatim da neko u Americi želi da iz jedne male Srbije štampa autora, to je, odnosno pisca za decu, to je neverovatno. E sad, čekaju nas ozbiljni pregovori, znate, i sami autorska prava nisu, da kažem, naivno pitanje, izdavačke kuće traže svoje, autor želi da zadrži autorska prava na određene jezike itd. Ali o tom potom neka bude ugovor kako treba, pa ćemo tek o tome pričati. A i da ne bude, volela bih u jednom momentu da pročitam tu ocenu editors boarda, jer stvarno je neverovatno. Ali bit će svakako na osnovu ovog teksta koji ste pomenuli, eto, nama je ekskluzive, ovde je prototip knjige, a knjige će su skoro, znači, dakle, nadamo se i štampati u toj izdavačkoj kući. Izazov je danas pisati, Majo, za decu u ovoj eri digitalizacije, kada prosto ne možete vi deci da uskratite ni kompjuter, ni tablet, možete da ograničite, i to bi tako i trebalo da bude, ali prosto je
takvo vreme i deca su negde i zahtevnija možda danas publika u skladu sa tim? Znate, meni i ovo je odlično pitanje, kao da smo se dogovarali danima. Ne izlazi mi iz glave, recimo, rečenica moje bake svojevremeno kao: u moje vreme je bilo ovako i ovako, i sa svakom generacijom to tako ide. Ponekad ja uhvatim sebe da se trudim da razumem generacije koje dolaze. Moj Luka je nedavno pisao sastav i napisao: moja mama nije baš i obična mama, ona voli sve što i ja, zajedno sa mnom gleda crtane filmove i tako dalje. Decu, znači, je neophodno razumeti, ali je mnogo važno ispoštovati ono što je ponuđeno u školi. Dakle, ja sklapam te neke savremene metode, bavim se poprilično dečijom maštom, ulazim, da kažem, u njihov svet i trudim se da sve to spojim na jedan inovativni, savremeni način i ponudim im dobru priču. Jer, znate, deca najbolje, čini mi se, ne razumeju priče, recimo, iz nekog rata, prosto to im nije blisko, ali razumeju hologram, razumeju kompjuter, i to su teme kojim se danas bavim. Da, čak imamo i u ovoj knjizi novog junaka dečije književnosti, robovilana, Viloida, koji je, dakle, spoj robotike, robot i ima softver vilinskog sveta i uklopljen je u neku vrstu androida, tamošnjeg čarobnog sveta. Prosto jedan neverovatan pristup. Valjda deca zato i vole sve ovo što radim. Hvala im na tome. I čini se da je to negde recept da se danas deca zainteresuju za dobru tradicionalnu knjigu u ovo moderno, ajde tako da kažemo, vreme digitalizacije. Radite li na nečemu novom? Radim već dugo, skoro više o tome i ne smijem da pričam. Dva projekta su u opticaju, velika književna projekta. Međutim, toliko se novih, da kažem, događaja odigralo u poslednje vreme, nepredviđenih, da sam malo usporila. Radimo, dakle, na temi Tesla 2, moramo da zaokružimo priču, jer Tesla je stvarno jedno ogromno tematsko more i deci bi trebalo približiti taj svet do kraja, mislim do kraja, koliko je moguće, dakle, da se zainteresuju i uđu u dalje istraživanje. I ono, čini mi se da ću, ja se sve potajno nadam da ću biti mnogo ponosna na taj projekat, a mislim da će biti ponosni i naši sugrađani. Tematika je Stari Pirot, period kada je Stevan Sremac živeo ovde, 1881. godine, i vremenska preplitanja isto Pirot između dva svetska rata i savremeni Pirot. Ali iz jednog dečijeg ugla, na jedan najlepši mogući način, jer zaista mislim da toliko ima tema neispričanih iz naše istorije. Eto, gde god odem i kad god kažem, znate, i kod nas su predavali nekad i Sremac, i Domanović, i Prodanović, i tako dalje, svi su zbunjeni. Evo, tome mislim da bi trebalo pričati. Delo je svakako interesantno i vredelo bi da se ta tema obradi na ovaj način. Hvala mnogo na ovom gostovanju i bit će još prilika da govorimo o vašem radu. Hvala vam što ste me pozvali. Još jednom, uvek mi je prijatno kod vas. Pozdravljam sve gledalce. U nastavku hronike još nekoliko servisnih informacija. Organizacioni odbor za obeležavanje jubileja 100 godina od izgradnje Keja raspisao je nagradni literarni, likovni i fotokonkurs namenjen učenicima osnovnih i srednjih škole i deci iz predškolskih ustanova. Za najmlađe su izabrane teme Moje omiljeno godišnje doba i Ptice, drveće, bube i liste, Moji su drugovi na Keju. Mlađi osnovnoškolci mogu da pokažu kreativnost kroz teme iz Đačke klupe, Đak vam zbori, Pirotski Kej treba da se voli, Moja šetnja Kejom i kako me je Kej načinio velikim, dok stari osnovnoškolci imaju da stvaraju na sledeće teme: Kej najlepše mesto moga grada, Priča o Keju je priča o nama, Piroćancima iz prošlog i ovog veka, i Bajka jednog detinjstva pod mirisom lipa. Srednje škole, i oni su dobili tri teme: Kej, to je poezija boja, mirisa i zvukova moga kraja, Moje misli dok šetam Kejom, najljepšim dvorištem mog detinjstva i Moje omiljeno mesto na Keju. Inače, nagradni konkurs je otvoren 1. marta i zatvara se 10. aprila. Radove učenici predaju svojim predmetnim nastavnicima. Stručna komisija sastavljena od predstavnika škola
proglasit će najbolje radove na ovogodišnjem konkursu i ovo je samo jedna od aktivnosti koja će biti realizovana u sklopu obeležavanja 100-godišnjice od izgradnje Keja na Nišavi. Minulih dana smo pričali o tome, a pričat ćemo i dalje, znajući da smo ušli u nedelju obeležavanja 80 godina od stradanja pirotskih Jevreja, posle otvaranja izložbe koja je posvećena našim sugrađanima koji su ovde živjeli do 1943. godine. Slede druge aktivnosti, već sutra će biti održana edukativna radionica za đake i građane o temi holokausta koju će voditi istoričar i profesor Vladica Tošić. U subotu u 11 sati planirana je šetnja sećanja đaka, profesora i građana posljednjom maršrutom koju su prošli pirotski Jevreji. Povorka će se kretati od Sokolane do železničke stanice gdje će biti položeno 200 karanfila na mestu gdje su pirotski Jevreji stradali u holokaustu, posljednji put stajali u rodnom gradu, odatle su vozom preveženi do zloglasnog logora Treblinka, odakle se niko živ nije vratio. Svečanost dodane medalje pravednika potomcima Darenke i Ljube Ljubenovića, Piroćanaca koji su tokom rata uspjeli da sačuvaju dečaka Izraela Levija koji je preživio rat, je 13. marta u gradskoj upravi. I gospođa Jasna Ćirić iz, tačnije, predsjednica Jevrejske opštine Niš nam je potvrdila pre nekoliko dana na otvaranju izložbe da Izraela Levi dolazi na ovu svečanost, a očekuje se i dolazak ambasadora Izraela u Srbiji, Jahela Vilana. Istog dana je komemoracija kod spomenika Davidova zvezda u Jevrejskoj ulici i ona počinje u 12 sati. U nastavku govorimo o temama koje su važne za opštinu Babušnica, ulaganje u infrastrukturu, tačnije rekonstrukciju zgrade. Ustanova kulture u Babušnici je značajno i za unapređenje kulturnog života mladih u ovoj opštini. Ovih dana otvara se i omladinski klub. Pomoć kako Evropske unije, tako i Vlade Republike Srbije nam svakako znači. Dom kulture, hol Doma kulture zapravo je uređen sredstvima Evropske unije. Izdvojili smo dodatna sredstva za opremanje bioskopske sale. Prošle godine je završena gradska biblioteka koja se nalazi u istoj zgradi i evo ovih dana otvaramo jedan omladinski centar iz jednog projekta koji je uređen preko udruženja, tako da će naša omladina imati prilike da boravi u ovom prostoru i koristi ga što više. U galeriji Čedomir Krstić već u petak je jedna interesantna promocija, tačnije priča o književnosti, priča o stvaralaštvu, književno veče sa Dragoslavom Manićem Forskim. Govorit će se o njegovom proznom stvaralaštvu. Autor poziva prijatelji i sve ljubitelje njegove književnosti da prisustvuju ove večeri. Promocija je ili književno veče, književno druženje je od 19 sati. Ukoliko ste ljubitelji pozorišta, propustili ste da do sada pogledate predstavu Nemam da platim i neću da platim, imate prilike već 13. marta na sceni Narodnog pozorišta. Komedija rađena po tekstu Darija Fo u režiji Miloša Jagodića počinje u 19.30, a cena karte je 300 dinara. Sportske teme, a počinjemo ih pričom o fudbalu, tačnije o infrastrukturnim radovima u sklopu kompleksa gde Radnički inače igra, to je gradski stadion. U sklopu akcije nabavke dodatne opreme za teren sa veštačkom travom, odnosno kućica za rezervne igrače, rezervni golovi, još nekih rekvizita, sportski centar je obezbedio i kućice za rezervne igrače za centralni teren gradskog stadiona. Stare kućice preseljene su na ciglanu, a nove koje su po svim standardima UEFA bit će postavljene u narednih nekoliko dana. Posao je poveren preduzeću, nema problema iz Pirota. Jedan lep turnir bit će organizovan ovog vikenda. U subotu, 8-martovski turnir u organizaciji ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac Tigar. Takmičenje je namenjeno mlađim pionirkama. Osim ekipe Pirotskog kluba učestvuju košarkašice mladosti iz Bele Palanke. Tu je ekipa Dimitrovgrada i ekipa Dubočice iz Leskovca. Turnir počinje u 10 sati, a održava se u sali tehničke škole. Meni na kraju ništa drugo ne preostaje nego da vas pozdravim, da vas pozovem da ostanete i dalje uz naš program i naravno vidimo se sutra ponovo u istom terminu. Prijatno.